26. emisija Nas je 10%. Donosi vam prvi deo priče o paratriatloncu Lazaru Filipoviću. Ovaj mladi Čačanin na privremenom radu u Pančevu ostaće upamćen i po tome što je za 10 dana istrčao isto toliko maratona, ukupno dakle 420 km. Predstavit ćemo vam i jednu zanimljivu knjigu koju je objavila organizacija Iz kruga, a posebnu pažnju posvetit ćemo našim sportistima, učesnicima specijalne olimpijade. Nedavno su se iz Belgije sa prvenstva Evrope vratili sa čak 27 osvojenih medalja. Na početku o problemu koji je svakodnevno prisutan u životu osoba sa invaliditetom, a reč je o pristupačnosti. Šta se podrazumeva pod tim pojmom i za koje objekte se može reći da su potpuno pristupačni osobama sa invaliditetom? Tim povodom posjetili smo Udruženje za reviziju pristupačnosti, domaćin nam je gospodin Vidan Danković. Udruženje za reviziju pristupačnosti je osnovano 2009. godine i osnovali smo ga sa ciljem da se isključivo bavimo pitanjima pristupačnosti. Dakle, isključivo pitanjima izgrađenosti pristupačnog okruženja, pristupačnih usluga, pristupačnih proizvoda. Zašto? Uglavnom, organizacije osoba s invaliditetom se bave pitanjima pristupačnosti, ali je to, da kažemo, jedna od aktivnosti koju rade, ali imaju mnogo toga što treba da urade, te socijalna zaštita, te usluge, te da izađu u susret članovima, prevozi i ovo, a mi se bavimo isključivo, dakle, izgradnjom pristupačnog okruženja i to kroz jedan poseban koncept, evropski koncept pristupačnosti i dizajn za sve, koji u suštini govori o tome da pristupačno okruženje nije samo za osobe s invaliditetom, već i za stare, za roditelje sa decom u kolicima, dakle za ono više od 40% građana neke zemlje. Za koji objekat možemo reći da je pristupačan, da je takav kakav treba da bude i da je dostupan svima? Pristupačan objekat je objekat gde je prilaz do tog objekta pristupačan. Dakle, da mi možemo od nekog parking mesta ili autobuske stanice da dođemo prvo do tog objekta, da ne postoje arhitektonske prepreke na ulici. Zatim, da bude pristupačan ulaz tom objektu, a to znači da ima ili rampu, ukoliko ima stepenike, ili da bude u nivou sa ulicom, da ima široka vrata, najbolje bi bilo automatska, dovoljno široka da mogu da uđu korisnici invalidskih kolica tu. I ne samo invalidskih kolica. I ne samo invalidskih kolica, tako je. Osoba koja se otežano kreću, starih, tako je, male dece. Osoba koja se kreću s pomoć štaka, sve to jako bitno. Da postoje informacije, taktilne informacije za slepe i slabovide osobe i već neke kontrastne boje za slabovide osobe. Da su sve informacije u tom objektu kako vizuelne, tako predstavljene i zvučno, jer je to bitno, slepima je bitno da nešto bude zvučno predstavljeno, a gluvim osobama je bitno da bude vizualno, tako da postoji neka informacija, ako se daje neka informacija, da se daje na više različitih načina. I ono što je bitno unutar tog objekta, da postoji dovoljno širok, da mogu ljudi da se kreću tu, da bude dovoljno osvetljen, i da ono sada što se dešava, zbog čega smo mi u tom objektu, da opet i to bude pristupačno. Dakle, da usluga koja se pruža u tom objektu ili proizvodi koji se kupuju u tom objektu opet na neki način budu pristupačni. A postoje li uopšte takvi objekti u Srbiji? U realnom životu? Da. Teorija je životom, a da. Praksa? Postoje. Postoje. Gde? Ono što se postoje, dakle, najpristupačniji su kod nas tržni centri. I to najverovatnije zbog toga što se tržni centri i neki hoteli koji imaju neke strane licence projektuju tako da budu pristupačni. Dakle, oni su
kompanija je usvojila određeni standard. Uglavnom strane kompanije. Strane kompanije usvojili su određeni standard i taj standard sada propisuje šta sve treba uraditi kada se gradi neki objekat i onda je u stvari primjenom tog standarda su i ti objekti pristupačni. Tako da primjer sada recimo Crown Plaza je super pristupačna jer je jednostavno standard da Crown Plaza bude pristupačna. A na kome je odgovornost kada je reč o izgradnji objekta, odnosno objekata, ko treba da bude taj koji će objekat učiniti pristupačnim kako bi išli u korak sa Evropom? Da. Veliki problem što je postoji više ljudi koji su odgovorni da bi neki objekat bio pristupačan. Naravno da su na početku to investitori. Investitor je dužan da obezbedi da ono što gradi, ukoliko nešto gradi, bude pristupačno. A po zakonu on mora to dobiti. Tako je, on to mora da obezbedi. Dalje su odgovorni projektanti koji će onda primjenjivati standarde i propise koji su usvojeni u toj oblasti, pa onda projektanti koji kontrolišu te projektante, pa onda inspektori koji opet kontrolišu projektante koji kontrolišu projektante i tako dalje, tako dalje. Opet je to lepa teorija, odnosno tako treba da bude. A kako izgleda pristupačna Srbija u praksi? Pristupačna Srbija u praksi izgleda tako da neko kaže ajde da napravimo da nešto bude pristupačno, žao. Dakle, opet je sve na bazi dobre volje, odnosno tako se to sve uzima, a u stvari je to zakonska obaveza. Tako je, tako je. Mi često kažemo pristupačnost nije milostinja za osobe sa invaliditetom, a često se tako shvata. Iz toga se vjerojatno rodila ideja da vi napravite mapu pristupačnosti Srbije. Mapa pristupačnosti je mapa, ali tako, Srbije, na kojoj se nalaze pinovani objekti za koje imamo informacije da li su pristupačni ili nisu pristupačni. Mi smo napravili neki algoritam koji meri stepen pristupačnosti objekta, ali ono što je bitno to je da su informacije takve da svako može da nađe informaciju koja njega interesuje. Mi kada kažemo ovaj objekat je pristupačan, a mislimo samo recimo na fizičku pristupačnost, da on ima rampu i širok ulaz, to nije toliko važna informacija recimo slepim osobama. Njima je važnije da li postoje, da li se informacije daju kada ulaze u neke objekte. Mi smo onda upravo gledali da tako napravimo, da mi imamo kategorije ljudi i onda po tim kategorijama određena pitanja i svako može da izabere šta je ono što je njemu važno. Imamo i roditelje sa malom decom u mapi pristupačnosti, slepe i slabovide, osobe sa otežanim kretanjem, korisnike invalidskih kolica. Dakle, svako može da nađe informaciju koja njega interesuje. Informacije su otvorene, dakle svako može da ubaci objekte koje želi, ali da te informacije da podeli sa drugima, može da vidi šta ima, cela Srbija je obuhvaćena ovim projektom. I ono što je posebno važno, sa Zaštitnikom građana smo napravili saradnju da su oni poslali taj upitnik iz mape pristupačnosti svim jedinicama lokalne samouprave po Srbiji da odgovore na pitanja za objekte koji su u njihovoj nadležnosti. I to je nešto što je trenutno aktuelno, nešto na čemu trenutno radimo, obrađujemo te podatke i nadamo se da ćemo do kraja godine imati neku informaciju kakva je situacija u Srbiji kada su objekti u javnoj nadležnosti u pitanju. Mapa pristupačnosti zbog toga daje i konačno određenu statistiku koliko je pristupačno, koliko nije pristupačno. Često sam ja bio u prilici da paušalno odredim šta je pristupačno u Srbiji, pa eto, bolje je sada nego što je bilo ranije, nije baš najbolje i tako. Sad ćemo imati kroz ove informacije, imat ćemo jasnu statistiku koliko je objekata u javnoj nadležnosti pristupačno, koji je to procenat, gde škripi, tako dalje, tako dalje. Organizacija Iz kruga, koja se bavi ženama sa invaliditetom, žrtvama nasilja, objavila je knjigu pod nazivom Seksualnost žena sa motornim invaliditetom. Knjiga je nastala na osnovu iskustva žena u Vojvodini i na osnovu istraživanja
naše lokalne organizacije iz kruga Vojvodina, koje je realizovalo prošle godine. I tu su autentične priče žena sa raznih radionica, seminara, sa individualnih razgovora, na onaj način kako su one same to izjavile. Znači, tu ništa nije dodavano, oduzimano, to su lične priče žena koje smatramo jako vrednim, jako važnim, upravo zbog obaranja predrasuda društva, pa naravno i sami žena sa invaliditetom. Smatra se da ukoliko je stepen invaliditeta žene teži, da je samim tim i seksualnost, potreba za seksom, za ljubavlju, za pažnjom i brigom zapravo je podjednako ista. I svakako je ovo motiv da sve žene s invaliditetom progovore na temu svoje seksualnosti, da rade na tome da prosto obaraju svoje predrasude, pa takođe stereotipi predrasude svoje okoline, tipa porodica, prijatelji i ostala rodbina, a nakon toga je društvo će shvatiti da to što je neko sa invaliditetom bilo koje vrste ne znači da je on aseksualno biće, ne znači da on nema pravo na ljubav, da nema pravo na seks, da nema pravo da rodi i da bude voljen na isti način kao bilo ko drugi. Sada ćemo vam predstaviti specijalnu olimpijadu koja okuplja skoro 3000 naših sportista. Ovi mladi ljudi punim srcem nastupaju za Srbiju i pronose slavu naše zemlje širom sveta. Specijalna olimpijada je nastala 68. godine od strane porodice Kennedy, u početku fondacija koja bi se bavila sportom osoba sa intelektualnom ometenošću, a danas je to najveći sportski pokret koji se bavi sportom ove populacije. I od 1984. godine smo pridruženi članovi Međunarodnog olimpijskog komiteta. U Srbiji postoji od 2002. godine i u svetu trenutno postoji 4 miliona sportista ometenih u razvoju. 4 miliona u svetu, a u Srbiji? U Srbiji nas ima koji su registrovani i treniraju oko 3000. Tačno 2850. I kako je specijalna olimpijada organizovana? Koliko sportova ima, kako se takmičite? Da, mi se specijalna olimpijada prvo ima svojih 12 klubova, a takmičimo se u 7 sportskih disciplina i imamo skoro svakog meseca državno prvenstvo od jedno od tih sportova. Upravo ovog meseca imamo prvenstvo Srbije u atletici, sledećeg meseca imamo odbojku i košarku, onda opet imamo košarku i ono što želimo da napomenemo da je košarka se radi zajedno sa ULEB-om i sa FIB-om pod nazivom Unified Basket Week, gde mi učestvujemo 10 godina, a imamo i tu sreću da svake godine neki od predstavnika Srbije učestvuje u Euroligi i na taj način daju doprinos razvoju košarkaša sa posebnim potom. A sada o događaju koji je uzburkao javnost na najlepši mogući način nedavno. Bili ste u Belgiji na jednom velikom takmičenju, osvojili ste 27 odličija. Kada se kaže 27 medalja, to ovako baš pompezno zvuči, pa da kažemo šta je to bilo i ko je se učestvovao? Da, to je učestvovalo 58 zemalja, jel? Preko 2500 sportista koji su se takmičili u 18 sportskih disciplina, jel? Inače, u specijalnoj olimpijadi takmičimo se u 19 olimpijskih sportskih disciplina, a osim toga imamo i neke discipline koje su adaptirane za sportiste koji imaju teži oblik intelektualnog nedostatka. Kad čujete to 27 medalja, to ovako dosta zvuči kao veliki broj, međutim, to je u 6 sportskih disciplina koje smo mi osvojili medalje. Uspjeh jeste, naravno, veliki. Ovo je prvi put da smo osvojili ovoliki broj medalja, međutim, ja moram da kažem i da pohvalim naše trenere i našu decu da su oni marljivo radili 3 godine zarad ovog takmičenja i da je to zajednički neki uspjeh. A medalja je samo kruna onog njihovog rada. A kažu da su te medalje koje osvajaju učesnici specijalne olimpijade nekako specijalno obojene emocijama, jer vaši sportisti, takmičari,
ne umeju da kalkulišu, ne umeju da sakriju emocije i da je jednostavno divno gledati kako se bore za Srbiju i kako sve te uspehe proslavljaju na najlepši mogući način. Mislim, ako ih važi Kupertinovo pravilo, to važi u specijalnoj pijati. Mislim, to moramo da naglasimo. Ta deca jako dobro znaju šta rade. Kad kažem jako dobro znaju šta rade, hoću da vam kažem da svaku medalju koju oni osvoje, oni se stvarno njoj raduju, istinski se raduju. I oni znaju da su tu medalju baš zaslužili. I oni se na jedan specifičan način raduju, kad kažem specifičan način, emocije koje oni pokazuju. Čisto. Čisto, znači tu. I što je ono jako bitno kod njih, a to je taj timski duh koji postoji. Kad pogledate djecu u košarci, u futbalu, vi ćete vidjeti da oni stvarno su kao jedan. Oni jednostavno znaju da jedan bez drugog ne mogu. Oni se naravno i jesu članovi specijalne olimpijade upravo zbog toga što ne mogu da igraju kao profesionalci. I onda su jako svesni toga, oni su uigrani su da nema odskakanja, da su stvarno tim. I kad osvoje medalju, oni su stvarno svesni da je to zajednički jedan uspeh. Naravno imate i pojedinične sportove gde ste i takmičite, što bi se reklo, jedan na jedan. I onda dolazi do izražaja taj naš neki duh u specijalnoj olimpijadi, ne samo u Srbiji, naravno, nego i kod svih drugih, a mi pričamo sad o našoj zemlji gde se trudimo, koliko nam vreme dozvoljava, da svi dođemo i da bodrimo nekog našeg sportistu koja je u individualnom nekom sportu. I te emocije koje oni pokazuju jedni prema drugima, čak i oni koji ne igraju, znači oni koji ih bodre, je ono što vas u stvari ohrabruje da radite ovako jedan, moram da kažem, težak posao, ali jedan posao koji vas jako puno ispunjuje iz jednog prostog razloga, iz mog ugleda ste puno bogatiji kad vidite da ste nekom pomogli u njegovom životu i da ćemo sutradan biti puno lepše i puno bolje. Sport kao uslovno rečeno terapija. Yes. Sport kao način da se oni iskažu, da se socijalizuju i da se iz njih izvuče maksimum u svakom trenutku, a pogotovo za neka buduća vremena kada treba svi ti sportisti i sva ta deca da postanu korisni članovi ovog društva, kako se to popularno kaže. Da, apel stoji već evo, od 2002. godine da roditelji slobodno pozovu kancelariju specijalne olimpijade da vidimo na način na koji možemo mi njima da im pomognemo i da vidimo koji su ti klubovi koji bi mogli njihovu decu da prihvate. Definitivno je sport je nešto što njima jako puno pruža. Oni znači izlaze iz kuće, treniraju, znači imaju neku obavezu, takmiče se kako regionalno, tako na nacionalnom nivou i ono što njima je isto izuzetno važno, oni mogu da putuju negde u inostranstvo. Šta je naša ideja? U početku smo mi radili samo sa zavodima, sa školama, da vidimo kako to funkcioniše, koliko ih je. Međutim, specijalna olimpijada svuda u svetu funkcioniše na osnovu klubova koji su organizovani u sklopu specijalne olimpijade. Mi ponavljam, danas imamo 12 klubova i klubovi jesu osnovani upravo da deca, između ostalo, koja nisu više u školskom sistemu, naravno i deca koja jesu, da mogu da nastave dalje da se bave fizičkim aktivnostima. Znači da posle, kad dođu kući, da mogu ponovo da dođu u školu ili na neki teren i da nastave da treniraju. To je jako važno za njih. Jako je važno za njihove porodice. Da deca i dalje imaju neku obavezu. I kroz sport oni pokazuju stvari koliko mogu. Od toga da kreću sami da dolaze ponovo u grad, znači ne moraju da imaju pratnju. A nama se to dešava da deca kad su krenula da se bave sportom, specijalnim pijadi, njih roditelji više ne prate. Znači krenuli su, na primjer, prvih mjesec, dva dana budu s njima u prati i posle su shvatili da nemaju potrebe, da deca to mogu sama da urade. I ono što je važno, da su roditelji shvatili da njihova deca mnogo više mogu nego što oni misle. I na osnovu stručnog rada koji postoje u specijalnim pijadi, kod nas su 95% treneri su difovci koji inače rade u specijalnim školama, inače su licencirani od strane specijalne olimpijade, daju, pružaju mogućnost da njihova deca pokažu ono stvarno što mogu i da izvuku iz njih neki maksimum. I do sadašnje naše iskustvo je tako da sva deca koji su prošla neki olimpijski ciklus od 4 godine imaju stvarno vidan napredak, u stvari vidi se vidan napredak u smislu apsolutne socijalizacije i lokalna zajednica njih drugačije gleda. Znate, kad se to dete vrati iz inostranstva sa nekom medaljom sa olimpijskih igara, evo, daćemo primjer, onda imamo pitanje, a ko se još to vratio iz vaše zajednice sa olimpijskom medaljom? A možda iz redovne populacije. Znači, malo je ljudi koji osvoja olimpijsku medalju, a to njima jako puno znači, jako puno znači roditeljima da shvate koliko je to u stvari stvarno bilo bitno da se oni bave sportom i da nastave dalje da se bave.
Triatlon je izuzetno zahtevan sport, a sastoji se iz plivanja, vožnje bicikla i trčanja. Za triatlonce često se kaže da su uz atletske desetobojice moderni sportski supermeni. Otišli smo u Pančevo, kada je reč o triatlonu, najorganizovaniji grad, i upoznajemo vas sa našim paratriatloncem Lazarom Filipovićem. Ovaj Čačanin se na prvi pogled ne razlikuje od drugih sportista, ali samo na prvi pogled. Ne vidim razliku da se razlikujem, sem što imam problem sa vidom, ozbiljan, to je stručna pigmatoza retinopatije, znači problem sa mrežnjačom i nedovoljna ishranjenost, što uzrokuje svega 3% vida bez pomagala, i to da u bilo kom zamračenom delu dana ili u sumrak ne vidim apsolutno ništa. Izgubio sam tu sposobnost vida. S pomoć pomagala? S pomoć pomagala procenat vida je nekih 25%, ali opet ne vidim, opet me to ne sprečava da se aktivno bavim sportom i aktivnom životom. Hajde da objasnimo gledalcima šta je triatlon i paratriatlon. Pa triatlon je kompleksan sport koji je spojio tri bazična sporta, to su plivanje, biciklizam i trčanje, a paratriatlon je apsolutno sve isto, samo za osobe sa senzornim problemom kojima pripadam i ja. Duž plivačkog segmenta imam obavezu i uopšte potrebu da imam vodiča, pilota koji pliva sa mnom vezan za skočni zglob, vozimo tandem bicikl i trčimo vezani za ručni zglob. Prvi veliki uspeh, Evropsko prvenstvo u Španiji 2011. i odmah titula prvaka. Pa, prelaskom u triatlon, iako sam imao veliku bazu kroz biciklizam, bio sam rešen da se oprobam i da se spremim što bolje mogu, da uopšte vidim gde sam i da vidim realno stanje. Sticajem okolnosti, i sportska sreća i dobra pripremljenost doveli su pilota i mene do odličja evropskog prvaka, i posle sama sezona je išla nekim svojim tokom i uopšte dalje bavljenje triatlonom je uzelo neki ozbiljni mah, da sam se opredelio da to bude primaran sport, a da biciklizam stavim negde kao u službu samo treninga. A da nije bio slučajan uspeh 2011. pokazuje sledeća godina, kada ste postali vicešampioni Evrope u Izraelu i vicešampioni sveta na Novom Zelandu, dakle jedna godina, dva velika takmičenja i dva velika uspeha. Da, pa opet kažem, ozbiljnost i opredeljenost za ozbiljnim radom i uopšte van ljudskim naporima, mislim ono koliko mi znamo, to su doveli do rezultata. Naravno da rezultati nisu slučajni, veliki rad i uopšte odricanje stoji iza svega toga da bi se došlo do rezultata, ali opet kažem, naša sinhronizacija, uigranost i rešenost su nas doveli do posla. U tvojoj biografiji ostaće zapisan jedan podatak koji će vjerojatno biti tema mnogih medicinskih istraživanja, to je da si, dakle, 2012. za 10 dana istračao 10 punih maratona. Od Kragujevca do Mostara, što je 420 i više kilometara. S obzirom da su Kragujevac i Mostar bratski gradovi, a da duž prethodnih sezona smo imali biciklističke, da kažemo, maratone iz 4 etape od Kragujevca do Mostara u tandem biciklizmu, koji je opet paraolimpijski sport u kome sam učestvovao i bio učesnik dva svjetska prvenstva pre prelaska u triatlon. I uopšte Mostar kao grad koji u meni budi neku inspiraciju zbog svega što posjeduje. I opet, pošto sam rođen u februaru, bilo je nešto hoću sebi da priuštim što do sada nisam. Ali otkud ideje uopšte za takav poduhvat, jer to nije samo sport, to je već i više od sporta, 10 dana uzastopno trčati po 42 km. Znamo da se maratoni trče na po nekoliko meseci, da nije preporučivo
zbog zdravlja da se toliko izlaže sportista napolje? Nisam imao uopšte da sam pročitao video ili prosto samo se pojavilo kao ideja i uz podršku još jednog kolege koji isto pripada kategoriji slepih i slabovidih lica, dogovorili smo se da ćemo krenuti na taj put i opet da spojimo ta dva grada i da ja sebi ispunim rođendansku želju. Je li bilo kriza u tih 10 dana? Jeste, bila je kriza peti dan, ali opet bio je prelomni dan, dosta tunela, dosta hladnoće, tako da sam ja čak tog petog dana i završio maraton sa temperaturom, što je bilo ono da li ću da nastavim ili ne. Ujutru sam se probudio malo pijan od te temperature, ali bilo je da nema povratka, jer sam pre polaska sebe već video i znao sam da ću da istrajem koliko god šta god bude bilo. Pošto je Beogradski maraton teška staza, tu je limitirano vreme 6 sati. Mi smo se trudili da budemo u okvirima tih 6 sati, ali smo svaki dan završavali otprilike na 4 sata 20 minuta. I napravio sam i saradnju sa Katedrom za fiziologiju i sportsku medicinu, koji su opet radili svoje medicinsko istraživanje, time što su nas hidrirali i davali nam hranu, sve potrebne suplemente i kontrolisali našu krv kako bi oni imali uvid u realno stanje i sve ostalo. A opet zanimljiv podatak je da sam po završetku maratona dobio pola kilograma. Ovo je bio prvi deo priče o Lazaru Filipoviću, koji će u sledećoj emisiji govoriti o svojim sportskim snovima, koji su vezani za osvajanje olimpijske medalje.